Glifosav, jedini pravi, totalni herbicid. Chemical AgroSava. Poštovani gledalci, eto kao što smo i obećali u prethodnom delu emisije, stručne teme, sada govorimo o aktuelnim stvarima, šta je ono što je najinteresantnije, pšenica. Pšenica se skoro završava, još malo je ostalo, a posle žetve pšenice, to ne znači da je kraj, nikad je kraj, već se počinje sa razmišljanjem za naredni usev. A mnogo je tu tema za razmišljanje od toga o čemu ćemo kasnije da miševi koji su bili u pšenici migriraju na drugi useve, pa do stvari da ako palite strnjište, možete da uništite kukuruz, uništite bakterije u zemljištu, napravite puno štete. Nadamo se ipak da je većina ljudi shvatila da je to potpuno prevaziđena stvar. A ono što je veoma još važno i što postavljamo pitanje gospodinu Reljinu, to je, gospodine Reljin, možemo da iskoristimo, eto vi to kao stručnjak znate i pratite tu tematiku, da iskoristimo ovaj moment kada je pšenica otišla sa polja, da ta strnjišta sredimo za naredni usev od svega. Od svega jednim prohodom, uključujući i rezistentan cirak, koji postaje sve aktuelni problem, najjeftinije moguće, najefikasnije moguće u ovom momentu, šta raditi? Upravo to. Mislim, svedoci smo svake godine da nekolicina neodgovornih proizvođača, kada se završi žetva, jednostavno spaljuju svoje parcele i onda dolazi do velikih šteta o kojima ste i vi pričali prethodne emisije. Tako da, stvari jeste u tome, nikako se ne sme paliti. Ne samo zato što je to zabranjeno na našoj zemlji, što su kazne više milionske, neko to plati, neko se provuče svake godine. Stvari u tome što se na taj način degradira zemljište na kojem se to dešava, uništavaju se korisni mikroorganizmi, jednostavno smanjuje se hranljiva vrednost tog zemljišta i uopšte mi na taj način uništavamo sve ono što je dobro u tom zemljištu. Evo, recimo, možemo da kažemo afrička plemena. Oni to rade, veoma uspešno u savanama, pale savanu i tako dalje. Ali, to je potpuno besmisleno, to ima smisla samo u Africi, kod nekih tamo divljaka, kod civilizovanih ljudi ne. I evo i snimka da pokažemo, ovo je arhivski snimak, od prošle godine strnjište je zapaljeno, na strnjištu prolazi vatra, korov nastavlja dalje da raste, sirak raste, ovo ga malo oprlji dole, ma ništa to njemu ne smeta. Samo uništavamo parcelu koja jeste, a u suštini poenta je samo da treba da uništimo korov koji se na toj parceli nalazi, a to se vrlo lako rešava jer imamo preparate za to. Mislim, nisu ti preparati izmišljeni prošle godine pa da ljudi ne znaju šta treba da rade, ali naravno da uvek apelujemo da ne treba paliti, nego pustiti jednostavno možda sad posle žetve, proći nekom od priključnih mašina i jednostavno zaorati to što se nalazi na površini same zemljište. Ako ima dovoljno vlage, čekamo kišu. Isprovocirati u stvari rast korova koji se tu nalazi. Kada isprovociramo rast korova, mi onda samo u jednom momentu ćemo proći jednim prohodom i suzbiti te korove. Totalom, glifosavom, tako pre svega. Tako je, glifosav je jedan od najpoznatijih preparata na našem tržištu i svakako njegova namena i jeste za tu meru, znači suzbijanje korova na strništima. Ono što je nekako uvreženo mišljenje, ljudi koriste od 5 do 6 litara po hektaru i uopšte ne obraćaju pažnju koji se korovi nalaze na parcelama. Što je potrebno raditi, treba proći po toj parceli, videti koji su korovi prisutni na parceli i u zavisnosti od onog najtvrdokornijeg korova koji se nalazi na parceli odrediti koju ćemo količinu primeniti. Pa ako imamo samo uskolisne korove, što realno može da se desi, kao što je recimo pirevina, onda idemo sa 3 litre po hektaru. Samo 3? Da. Ako imamo sirak, onda je već potrebno 5 litara, dok je za neke korove potrebno i 6. Pa ako recimo imamo divlju kupinu koja je ove godine velikih problema pravila na i ona se teško suzbija. Tako, tu je već potrebno 6 do 8 litara po hektaru. Tako da, vrlo lepo je objašnjeno na zadnjoj strani, na toj boci, koja količina ide za koji korov i u zavisnosti od tog korova tu količinu primeniti. To je prava struka. Dakle, vi kao zaštitar bilja, koji inače radi za Chemical AgroSavu, vi se zalažete za to da se prska manje, odnosno da ljudi ne prskaju u zalud, nego treba pogoditi pravu stvar. Ali jedna druga stvar kod toga, kad smo kod glifosava, ovo su snimci iz proizvodnje, ovo su snimci iz laboratorije, to je aktivna supstanca visoke čistoće, visokog kvaliteta, dakle, koja sadrži silne još dodatke, dakle, nije to samo aktivna so glifosatne kiseline, tu su adjuvanti, tu su antipenušavci, tu su boje, tu su konzervanci, tu su mnoge druge supstance koje prosto omogućavaju da se on bolje upije, da ga list korova bolje usvoji i da da veći efekat. I sad, imamo vrhunski preparat, kao što je glifosav, dakle, koji sadrži možda, ajde kažemo, 15 komponenti nekih različitih u njemu, i imamo nešto što se uvozi iz Kine,
Uvozi se iz Kine, bukvalno smuti pa prospi, nije da to ne radi, radi to kad se naprsku u dovoljnim količinama, 8 do 10 litara, može čak i jače mnogo nego glifosat jer je manje efikasno, i razlika u ceni između ovog vrhunskog preparata koji može da da 3, pošto inače glifosat je, ako me pitate, jeftin, dobro sad, baš uvek je bolje da bude niska cena, ali, znači razlika između vrhunskog preparata koji sadrži sve ove dodatke koje smo rekli i ovog iz Kine ili od nekog nepoznatog proizvođača je koliko? Nije 100, nije 1000, nije 2000 dinara, nego tipa 10-20 dinara. Da li je moguće, gospodine Reljin, da toliko narod nema para, da uopšte razmišlja da, recimo, kupi preparat koji je jeftiniji 10-20 dinara, a u njemu je i manje čista supstanca, i lošije deluje. Mislim, s 8 litara na kraju i on će nešto delovati, nešto će uraditi, ali mnogo lošije, mnogo skuplje, manje efikasan i tako dalje. Pa zar je moguće ipak da toliko poljoprivrednici, ajde, razumem da će da uštedi neko 1000 dinara, ali da uštedi 10, 20, 30, 40 dinara po hektaru, stvarno besmisleno. Situacija je takva da ljudi jednostavno nekad kupuju samo ono što je jeftino, ne obazirajući se na, pritom na kvalitet tog proizvoda. Mi iz Chemical AgroSavio imamo tu filozofiju da sve preparate koje pravimo, pravimo ih da oni budu bukvalno na svetskom nivou. Baš tako. Da znači, mogli ste vi napraviti najjeftiniji da ste hteli? Mogli smo. Ali nije poenta uštediti 20 dinara. I mi to možemo da napravimo, ali nećemo. Dakle, nisu svi isti. I to je najmanja razlika od bilo kog herbicida, to je koji ćete total kupiti, je li tako? Znači, to je razlika 10-20 dinara. Razlika u 15 dinara. U 15 dinara razlika, a tako. Možda bude veoma, veoma drugačije delovanje i sve ostalo. Tako. Mi se hvaljamo, gospodine Reljin, mi ćemo još pričati naravno upotrebu i glifosava na poljima, to je najjeftiniji način da se suzbiju korovi, bukvalno najjeftiniji da se trajno reše neki problemi, posle se uštedi, znači novac. Hvala još jedan pod našem stručnjaku, na poljoprivrednicima je uvek da odluče šta i kako svako procenjuje svoju situaciju i mi uvek damo, naravno, demokratije da se izabere šta i ko želi. A mi sad idemo na drugačije teme, kad smo kod demokratije nastavljamo priču o tovu junadi. Cena junadi još nije porasla, ali očekuje se, bit će tog skoka, samo malo strpljenje. Pričamo o avgustu, pričamo već o sredini ovog meseca, mora da skoči cena junadi. Kako da se tove ekonomično, kako da se napravi hrana za 22 dinara? Odgovor je nikako. Da je napravite za 22 dinara, vi ne možete, ali ima ko može da je napravi odličnu za 22,10 dinara. Idemo sada to upravo zabeležimo. Glifosav, jedini pravi, totalni herbicid. Chemical AgroSava. Harmonija u ishrani biljaka. Vuxal Super, Vuxal Boron, Vuxal Aminokal, Vuxal Ascofol, Vuxal Calcium, Vuxal Fero, Vuxal Zinc. Chemical AgroSava. Bez sunca nema života, ipak višak sunca može da vam stvori glavobolje, a vašim biljkama nanese nepopravljivu štetu. Redusol čuva biljke i produžava vek trajanja folija. Redusol je postojan na vremenske uslove i potpuno je bezopasan za ljude i biljke u tretiranim objektima. Kontrolišite temperaturu i sunčevo zračenje u vašim plastenicima uz Redusol. Glifosav, jedini pravi, totalni herbicid. Chemical AgroSava.